mislim da sam sjebao rame. Sad me sve boli. Pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošao danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov. Danas ću da napravim najveći Oreo keks challenge, pošto ste mi baš puno pisali u komentare, da pokušam da napravim i najveći Oreo keks. Na kraju klipa ću da odradim pravi izazov, znači ovdje imam stopericu, pokušat ću da pojedem što brže mogu, znači to što ću da napravim. Tako da to bi bilo to, krećemo. Prvo ću da vam pokažem naravno šta vam je sve potrebno materijala, da napravite i vi najveći Oreo keks. Tako da to bi bilo to, krećemo. Nadam se da niste zaboravili da trebamo prvo ruke da operemo, može i noge, sve jedno kako vama odgovara. Evo ljudi, koji sam ja Oreo keks kupio, sad ću da vam pokažem. Ovo ćemo sada da prebacimo ovdje u ovu činiju. Evo znači, ja sam kupio ovaj Double Oreo, ima 2 puta više ove kreme. Ona mi je potrebna da bi napravio najveći Oreo. Ovdje kuvamo mleko, treba nam mlako mleko. Poslije ćemo da odvojimo ovaj keks od kreme, to se veoma lako radi, sad ću vam pokažem. Znači uzimamo ovako ovu kašiku i samo podvučemo i to je to. Evo još jedan put, znači prvi keks se lako skida. Ovaj drugi samo podvučemo ovako sa kašikom i to je to. Kad smo to završili, uzimamo secko i stavljamo u njega ovaj Oreo keks i sad ćemo da to miksujemo kao ono što smo radili sa smokijem, znači dok se ne stvore mrvice. Evo ovako. Evo su mrvice, sad ćemo njih da prebacimo u ovu veću ovu činiju. Evo ovdje, tu ćemo sada da dodamo ono mleko što smo kuvali. Vrlo malo, čisto onako da se stegne i da bude kao testo. Sad ćemo to da mešamo ovako kašikom. Posle malo ovako rukama. Vidite kako se steglo, kao testo izgleda. To ćemo da podelimo na 2 dela, zato što nam trebaju 2 velika onako keksa ćemo da napravimo. Ovo ćemo znači da podelimo na 2 dela. Uzimamo sada ovu kremu, dodat ćemo i u nju malo ovako mleko, da to omekša i da bude kremasto, da bi mogli da razmažemo na keks. Evo ovako, izgleda kao šlag. Evo moj prvi keks, nije toliko dobar ispao, nije savršen krug. Nema veze, ne može sve savršeno da bude. Uzimamo onu kremu i sad ćemo da razmažemo ovako svuda na ovaj keks. Evo ovako, znači sa kašikom. Ovako svuda. Evo ga moj drugi keks, izgleda više ovako na krug. Stavit ćemo gore na ovaj prvi keks sa šlagom i to ćemo sve da stavimo u frižider da se stegne narednih 20 minuta. Dok se sve to stegne mi možemo ovako da se pozabavimo malo sa sobom. Evo ljudi, jel ste spremni da vidite najveći Oreo keks što sam napravio? Evo, to je ovo. Evo ga, ljudi, najveći Oreo keks. Znači, ovo sam napravio od one cijele kesice što sam kupio. Nije mi ispao pravi krug, ali to je to ljudi, znači evo krema, evo znači keks. Sad ću znači da uradim pravi izazov. Ovdje imam stopericu, da pokušam da pojedem što brže mogu ovaj Oreo keks. Da vidimo za koliko minuta mogu ovo da odradim. Tako da to bi bilo to, krećemo. Evo da uhvatim. 3, 2, 1. Živjeli? Ovo je baš ukusno. Evo ljudi, završio sam izazov, znači ovo sam pojeo za 1,54.
Ništa ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se vam se sviđao. Napišite mi u komentare neke vaše izazove što bi želili da odradim. Napišite mi da li želite da napravim još neki ovako izazov, da napravim nešto, na primjer, najveću plazmu da napravim ili nešto drugo, šta god. Napišite mi vi u komentare, ja ću da pročitam i to bi bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se na neki drugi.